I uđe po običaju u subotu u sinagogu. I pozvaše ga da čita i dadoše mu knjigu proroka Isaije. Duh Gospodov je nadamnom, jer me je izabrao da donesem radosnu vest ubogima. On me da proglasim oslobođenje sužnjima i povratim vid slepima, da oslobodim potlačene i objavim da je došlo vreme kada će Bog spasiti svoj narod. Dobro govori. Ovaj deo Svetog pisma se ispunio danas, baš kako je čitano. Zavet se ispuni. Samo Mesija može ispuniti to obećanje. Kako ćemo to znati? Bez sumnje ćete mi ponoviti izreku: Vidaru, izleči samog sebe. Reći ćete mi također: učini stvari u svom rodnom gradu koji si učinio u Kapernaumu. Ali reći ću vam ovo: nijedan prorok nije dobrodošao u svom rodnom kraju. Ovim rečima Isus je pokazao ko je. On je Mesija, pomazanik Božji, poslan da spase narod svoj. Međutim, Jevreji ga ne prihvatiše kao Mesiju, spasitelja. Smišljali su da ga bace sa stene, ali on prođe kroz gomilu i otide svojim putem. I dođe u Kapernaum, grad u Galileji. Rimska okupaciona vlast se svuda osjećala, a narod je čeznuo za Mesijom da ih oslobodi od tiranije. Mir s tobom. I s tobom, Gospode. Ima li mjesto za mene, Simone? Kako da ne? On neće otići, zar ne? Govori nam. Pričaj nam. Isuse, pričaj nam. Jednom su dva čovjeka otišli u hram da se mole. Jedan je bio farisej, a drugi poreznik. Farisej je stajao sam, odvojen i molio se: hvala ti, Bože, da nisam pohlepan i nepošten, ni preljubnik kao svi drugi. Hvala ti što nisam kao onaj tamo, poreznik. Postim 2 puta nedeljno i dajem ti 10% mog prihoda. A poreznik je stajao udaljen i nije ni podizao oči k nebu, već se udarao po prsima i govorio: Bože, smiluj se meni, grešniku. Kaže vam da je poreznik, a ne farisej, otišao u kući opravdan pred Bogom. Jer onaj koji sam sebe uzdiže bit će ponižen, a onaj koji se ponizi bit će uzvišen. Odgurnite čamac do dublje vode, a onda spustite mreže pa zajedno izvucite ulov. O, Gospode, celu noć smo naporno radili i ništa nismo ulovili. Ali ako ti kažeš tako, spustit ću mrežu u vodu. Jakove! Jovane!
bogove. Jovane, pomaknite vaše čamce vodi i pomozite nam. Požurite. Ne možemo. Pune su nam ruke. Dosta je. Ovo je stvarno dovoljno. Idi od mene, Gospode. Ja sam grešan čovek. Ne boj se. Od sada ćeš loviti ljude. Dođite k meni i slušajte moje reči i imat ćete život. Tražite Gospoda dok se može naći. Prizivajte ga dok je još blizu. Neka se bezbožnik ostavi svoga puta, a nepravedan misli svojih. I neka se vrati Gospodu i on će mu se smilovati. I velikodušno će mu oprostiti. Ići ćete radosni i vodit će vas mir u duši. Evo ga dolazi, stigao je, gledajte. Isuse, molim te spasi mi ćerku jedinicu. Gospode, smiluj se. Tekle 12 godina i umire. Molim te, pođi sa mnom. Jaire, žao mi je. Isuse! Tvoja ćerka je umrla. Ne gnjavi više učitelja. Ne boj se. Samo veruj i ona će ozdraviti. Ne plačite. Nije umrla, samo spava. Dete, ustani. Dajte nešto da jede. Opominje vas, ne pričajte nikome što se ovdje dogodilo. I potom vide carinika po imenu Matej Levi, gde sedi na carinarnici i skuplja carinu. Pođi sa mnom. A Isus izađe na goru da se moli i provede svu noć u molitvi Bogu.
A kad bi dan, on izabra njih 12 koje apostolima nazvao. Simona, koga prozva Petrom, i Andriju, brata njegova, Jakova, i Jovana, Filipa i Bartolomeja, i Mateja, i Tomu, Jakova sina Alfejeva, i Simona zvanog Zilota, i Judu Jakovljeva, i Judu Iskarijotskoga, koji ga izdade. Blagosloveni ste siromašni, jer carstvo Božije je vaše. Blagosloveni ste koji gladujete, jer ćete se nasititi. Blagosloveni ste koji plačete, jer ćete se smejati. Blagosloveni ste kad vas mrze, odbacuju i vređaju i kažu da ste zli, a sve zbog Sina čovečijeg. Radujte se zbog toga i zaigrajte od veselja, jer velika nagrada vas čeka na nebu, jer isto to su očevi takvih činili prorocima. 16, 17, 18, 19, 20. To je sve što imam. Kako to misliš, to je sve? Teško vama koji ste bogati sada, jer ste svoj život proveli lagano. Ovaj ne želi da bude bogat. Mora da je lud. Teško vama koji se sada smijete, jer ćete kukati i plakati. Teško vama ako svi o vama dobro govore. Tako su i njihovi preci govorili o lažnim prorocima. Ali vama, koji me čujete, poručujem, volite svoje neprijatelje. Činite dobro onima koji vas mrze. Blagoslovite one koji vas proklinju. I molite se za one koji vam ne veruju. Ako vas neko udari po jednom obrazu, okrenite mu drugi. I ako ti neko uzme kaput, daj mu i svoju košulju. Udeli svakome ko prosi od tebe. Ako neko uzme nešto tvoje, ne traži da ti vrati. Čini drugima ono što želiš da drugi čine tebi. Ako voliš samo one koji vole tebe, čime si zaslužio blagoslov? Čak i grešnici vole one koji ih vole. I ako činiš dobro samo onima koji tebi čine dobro, ne zaslužuješ blagoslov. To rade i grešnici. Kako je mogao da je dodio ga? Kako može da priča s njom? Odvratno.